Ivane, šta je to? Pa ajmo uzeti pošto. Ne, ali mora aktivan biti. Ivane, ko da igraš u bušiće? Ajde. Još naprijed, to zato što imaš velike kopače. Ivane, kretat ću, oduzimat loptu, ajmo, ajmo stajat. Evo ti.
Ivane, još sad!
Marin, bro. Dobro, kod se napad, Thank you.
Kole ide lopta, gaj! Ajmo, brata! Ajmo! Ajmo, odi se na kurku. Kurku. Thank you.
vidim, da. Ne stignem. Ja vidim da prvo je to od mene, sad ću spote, pa sad zavadam. Ovo je ovo tepe, vidim da je ovo udara, znam, da je to nozio. Rekao, Dito, kaj to?